svjestan kakav položaj treba da ima ruka u momentu što... A to je prilivno, orijentaciono, ali da ova nadlaktica treba da bude pod uglom od 45 stepeni. Tada izbacaj se svaki ima paralel. Sad on sebe može da koriguje, gleda položaj ruke i izbaci loptu. I ne gleda da li će da ubaci u celu kakav će lopta da ima. A poslije će doći rezultat da će da ubaci. To je objašnjenje igrača, a nije objašnjenje digni parabolu. Jer parabolu mogu da dignim sa dve ruke odavde vas. Ja govorim malo karikiram, ali kažem, na taj način mora se pristupati igračima i prava rješenja im govoriti za postizanje pojedinih stvari. Ali to zahtjeva ne. Stanite, ali ajdemo da dodajemo loptu s dve ruke. I oni rade da daju loptu s dve ruke. Metnete odbranbenog igrača, između njih dodaju loptu s dve ruke. U parabolu baca loptu. Ja ne znam kako ću u tom slučaju moći da doda loptu s dve ruke. Je li vidite u jasnom? Ili će da kreira sam. Možda će početi da doda loptu s jednom rukom i tako da. Znači, ja stalno insistiram na tome da morate da ih tretirate kao subjekte koji mogu da sami sebe koriguju, koji mogu i drugom kolegi da ukažu eventualno na nešto i koji sami shvataju i razumiju. Pa vi pogledajte kad gledate tu profesionalnu ligu. To je vrlo interesantno. Moram da kažem, ali ja kad bi se moglo da gleda univerzitetska, ja bi mnogo više volio da gledam univerzitetsku nego to u profesionalnu. Jer kod profesionalne se zabavljamo, a ovdje kod univerzitetske uče. Ali kažem vam da on, igračima će to da posluži, oni će pokušati imitirati. Oni će pokušati imitirati neke stvari, posmatrajući profesionalno. A da li imaju uslova fizički da im neće biti pogrešno imitiranje, koji će iza toga izazvati niz i niz grešaka u drugim stvarima. Juče Amerikanac rekao da treba zaustaviti se, da on insistira na zaustavljanju sa dve noge. Mi smo odmah, ali svi barem, sedio sam tu i slušao, kazali da možemo da pivotiramo oko jedne i oko druge. A niste pomislili na one sve ostale posljedice. Na sve što je karakteristično i što je bitno u tome svemu. Da on kad dodaje loptu iz položaja sa dve paralelne noge mora imati izvanrednu tehniku, a ne da uključi telo pa da ide napred, nazad sa telom. Jer danas košarka, ne košarka, već ceo sport ide racionalno. Više nema nekih dugačkih dodavanja da se poluge što više produže u ovom slučaju ruke, ali da bi dodao loptu već ide se na što je moguće brže, a kraće dodavanje sa boljom tehnikom. Zato i treba snaga ruku. Mi kažemo igračima, dignite ruke u odbranu. Molim vas, postavljam pitanje svima. Ko vežba radi ruku i ko radi kondiciju ruku da jedan igrač može da drži? Znate li šta znači držati ruke u ovom položaju? To je jedna izometrija
grupe muskulature ruku i drži ruke ovdje. Probajte, držite ih ovdje vi, pa ćete vidjeti koliko to može da se postigne. Ali se vratimo opet tom dodavanju. Šta znači zaustaviti se paralelno? To znači uglavnom imati vrhove prstiju u pravcu koša. Šta znači to dalje? To vi treneri morate da znate. Ja se ne isključujem kao ja sam bivši trener. Vi ste trener. Vi stvarate. To znači imajući stalno vrhove prstiju u pravcu koša, odmah mogućnost šuta. Ali, ono što je za mene daleko bitnije, da pregled celog terena. Jer u zaustavljanju jedna noga pa druga, vi ste uvek okrenuti ili na jednu ili na drugu stranu. Samim tim, jedan igrač koji igra na poziciji dvojke ili jedinice nikad ne sme da ima nogu u iskoraku na jednom ili na drugu stranu. Jer iskorači levom nogom, on eliminiše desnu stranu. I igrači na desnoj strani ne igraju. On iskorači levom, eliminiše se tako. Prema tome, kažem ono na šta vi morate obraćati pažnju. Na šta vi morate obraćati pažnju, jasno, igračima objasniti zbog čega. Nije dovoljno reći. Trebate da imate vrhove prsti u pravcu koša. Nije dovoljno. Svakako. Ali ja sam samo htio da proanaliziramo, verovatno će naći, moglo bi se naći još i niz drugih razloga zašto bi trebalo se zaustavljati u parlamentu. Ja imam drugu ideju, ali to nije da mali igrač. Ja vrlo često insistiram na tome da se zaustavljaš na prednju nozi, na nozi u trčanju koja ti je napred. Ali je to u kretanjima od koša. Jer onda na jednoj nozi praviš rotaciju, na toj na kojoj se zaustavljaš, uz pomoć zamaha druge noge. I ti se automatski, u momentu kad si primaš loptu, ti si već u položaju prema košu. Naročito u kretanju vertikalno od koša napolje. Ili ka košu, pa opet napolje. Jer svako drugo zaustavljanje ti traži da se okreneš, zamah još jedan, kretnja još jedna, ali to je gubljenje vremena. Od najmlađih do najstarijih, mislim, mladih igrača, da bi to nastavio i trener prvi. Promašio si koš, skoči da ponovo, ali treba doći u poziciju da bi mogo da skoči. Prema tome, kod obučavanja ne možemo obučavati igrače u početku jasno potencije koje nemaju jaku muskulaturu, to se može i dozvoliti. Ali čim počinju da imaju već jaču muskulaturu nogu, moraju posle šuta se dostave, a ne da protrče da izigravaju atletičare, da tamo utrče u publiku. Promašao se, skoči ponovo, uhvati loptu da je koš. Završi akciju. Vežbu koju postavite, vi ste postavili iz određenih razloga. Zahtjevajte od igrača da tu vežbu isto stalno prave. Na isti način. Vi tu istu vežbu možete da primenite i da radite nešto drugo, ali ćete jedan deo te vežbe promeniti pa ćete radite nešto drugo. Ali je bitno
da oni rade ono, ne da rade ono što ste im vi dali. Jer u početku prepravili kod mladih i starih istrige. Dok vežbu ne shvati, on je radi kako treba. Onog momenta kada je vežbu shvatio, gotovo. Vi vrlo često radite jedan na jedan, preko celog terena. Sigurno. To svijet manje više rade. Jedan na jedan, ali pošto ima dve linije, ali dva koša, već povećavati intenzitet, ako imate još više koševa je bolje. Ali morate misliti i sami se razmisliti, podsjetite. Ovaj igrač mi drži ovoga igrača kako treba do sredine terena, od sredine ga pusti da krene pravo prema košu, a ne da ga usmeri kao uglu. Prema tome onda bolje počnete od sredine pa ga terajte da radi do ugla, a ne da trči, jer mi ne vežbamo atletiku. Ja se izvinjam kondicionim trenerima, to je druga stvar, vežbanje kondicije, ali zavisi koje kondicije, da li je specifična ili je bazična. Ali, radite onda od polovine, ali tražite od njih da postignu to. Da ih usmere do ugla, a ne da idu preko celog terena, pa on njega drži, pa se onda malo zamori i pusti igrača i on je samo da da koš. I vežba je završena. Nije vežba završena. Vežbe za mene, ali trebale bi da od početka, to je moja ideja, jasno ne mogu sve, ali što je moguće više vežbi treba davati koje će biti sastavni deo igre. Jer kod nas u seniorskim ekipama, a to je posljedica navike koji su stvorili ranije. Nemojmo se zavaravati, budimo otvoreni među nama. Kad vežbaš, jer radiš jednu vežbu na pola terena, oni to lepo rade. Čim mi pusti da igraju te vežbe, uopšte ne možeš da vidiš više. Tu stvar koju si vežbao ne možeš da vidiš. Jer oni razlikuju vežbu od igre. Na tome treba vežbe davati što bliže igre. Amerikanci vrlo često rade vežbe koje su sastavni deo igre. Govorim to za senjore. Stariji ljudi. Ali sigurno i kod ovih mlađih rade tako nešto. Ja sam mogu da vam kažem, malo gledao, imao 2 puta mogućno da gledam jednu čisto crnačku školu, i jednu utakmicu baš crnačka škola u Tiberu. Ali nisam gledao, ne mogu tu da kažem toliko. Nemam iskustva. Ali, kažem ovo, u Americi sam posmatru da radi vežbu, koju ja gledam sa strane, zapisujem, da bi video posle da ta vežba sastavni deo igre. Kad počnem da radi sa 5 igrača. E sad, pitanje korekcije. Ja ću ovdje u korigovanju da idem uglavnom na razliku. Ja neću mnogo da se upuštam u kompletnu tehniku. Koji će akcenta da dam na neke samo stvari. Ja tu bi morao